Idemo mi dalje, nije baš fudbal, ali gledamo gosta, tu je negde. Sve popularniji je street workout, odnosno ulični trening, preko društvenih mreža stigao je i do Srbije. Jedan od najpoznatijih njegovih predstavnika živi u Obrenovcu. Strast prema vežbanju Uroša Aškovića odvela je čak do dva Guinnessova rekorda, koja bi komisija trebalo da prizna do kraja ove godine. Šta se tu sad dešava, ja ću da pitam upravo Uroša Aškovića ili Uroš Street Workout. Dobar dan, Uroše. Dobar dan. E, samo se okreni, okreni se, šta hoću da pokažem, dobar dan, da pipnem mišiće od prošlog puta. Još, još bolje, još bolje. Uroše, e, hvala mnogo. Pa znaš šta, ja treniram, ti moram kad mi dođe ovakvi gosti, gde ja da budem nikakva. Pričali smo, znamo. Moram da treniram, ali sad je u pitanju neki drugi, pitaću ti za to i za tvoje mišljenje trening. Ali što se tiče street workouta, mi smo nešto i pojasnili, s vremena na vreme se družimo i to je super. Ali što se tiče Guinnessovog rekorda, o kakvom je Guinnessovom rekordu sada reč? E, u pitanju su sklekovi, ali ne obični sklekovi. Imao sam 18 kg u rancu. Evo ga ovdje, baš sam ga doneo. Dobro. Znači, sve vreme sam morao da radim sa tim rancem na svojim leđima i imao sam sat vremena i bilo je potrebno da radim više od 949. Na kraju sam radio 1015. I to je bilo to. To je bilo sasvim dovoljno. Dosta, da će više. I sada komisija treba da proglasi. A što se toliko dugo čeka da to? Zašto nije moglo odmah da se proglasi Guinnessovim rekordom? Postoji solucija. Znači, imamo dve solucije. Jedna je da bude član komisije na licu mesta i on će odmah da odluči da li je dobro, da li nije dobro. Dobro. Ili da se šalju video snimci. Ova prva solucija je nenormalno skupa. Aha. I jednostavno je previše suludo da bi se dao novac za tako nešto. Druga opcija je potpuno besplatna. Prijavite se, čekate da vam odobre prijavu. Dobro. Kada odobre prijavu, daju zeleno svetlo, takmičar radi. On dobije, ja sam dobio tri PDF strane sa pravilima što se mora se ispoštiti. Eto, jedan sklek, oni su meni napisali tri strane što treba da radim. Ispoštao sam to, poslao sam im sav video materijal, izjave svedoka, svašta nešto. Dobro. I sad oni imaju rok od 16 nedelja da prihvate. Aha, dobro, da oni, sad ti njima malo da daš šanse. Pa. Sad oni imaju neke svoje rekorde, jel tako, u tome. Ja pretpostavljam da će to biti samo stvar formalnosti, da je to sve u redu i da ćeš ti biti Guinnessov rekorder u tom broju sklekova sa... Daj pokaži mi tegove, kako izgledaju, a možda posle da pokušam i ja nešto. Jel možeš samo da ih izvadiš jedan ovaj teg? Baš me zanima kako izgleda. U suštini? Da. Jesu u pitanju dva rekorda ili se meni čini? Ne, mislim, radio sam ih nekoliko, ali ovo je sad prvo zvanično. Prva zvanična, da, dobro. Da, prvo je prijavljeno, ovo drugo nije bilo prijavljeno, bila je korona i svašta nešto. Dobro. Ovo je samo da pronađem gde mi ovaj pravi džepić. Samo ti pronađi i pričaj mi kako si se spremao, koliko dugo si se spremao za to? Generalno za ove sklekove sam se spremao, mislim spremao. Bio sam spreman već, evo viš, ovako. Da. Ajmo kad smo sad već izradili. Ajde baš da vi. Jooo. Če to je u stvari pancir. Dobro. Koji u sebi ima, evo sad ću pokažem, evo ovako ove male tegove. Dobro. I svaki ima kilogram jedan. I koliko ima kilogram? Ima ih 18 komada, oni se nalaze tu, poređeni je lepo i to sve daje tu potrebnu težinu za obaranje rekorde. Pitala si me za spremanje, radim ih cijel život, bio sam spreman bukvalno odmah čim su mi odobrili aplikaciju, ali sam dao sebi mjesec dana oduška. Čisto da se naviknem na tu poziciju ranca, pošto me usecao ovdje od te silne kilaže. Ja to malo sam učinio da mi tijelo bude komfortno u tom položaju i to je to. I to si svakodnevno vežbao, tako? Iako si u treningu ceo život, što ti kažeš. Šta je tu onda bio izazov za tebe? Pa za mene je bio izazov, eto, da probam da se upišem u tu knjigu rekorda. To ostaje za vek vjekove, pa ostaje, da, osim ako se ne pojavi neko drugi i obori to. Ali opet ostajem ja upisan kao da sam... Naravno, da si jedno vrijeme bio rekorder i vladao. Da, to bilo jedan dan, sve jedno. Dobro, a sad ti meni reci realno da li je to teško i zašto niko iz Srbije ranije to nije probao? Pa jeste, jeste, teško je, naravno, mislim, nije lako staviti 18 kg na leđe i raditi sat vremena jednu te istu vežbu i poštovati sva moguća pravila koja su zadata, tako da u suštini možda ljudi nisu dovoljno edukovani da mogu da prijave, da probaju, jer ima stvarno jakih momaka u Srbiji koji se ozbiljno bave street workoutom i stvarno su, da kažem, zveri, ali možda eto nisu dovoljno upućeni da mogu da prijave, da rekord može dobara bilo ko poželi da prijave. Evo mi sada gledamo, jesu to pripreme za, jesu neki drugi tegovi? Ne, ne, to smo snimali pre toga merenje nekih ploča koje se koriste teretari da bi oni vidjeli kad stavimo ploču 20 kg da vaga pokaže 20 kg. Dobro. I onda smo tek posle stavili ranac. Evo, to je tako izgledalo.
I to sat vremena bez prestanka radiš? Ne, radio sam mini serije. Dobro. Tipa 7-8 ponavljanja, pa mi ostane 10 sekundi pauza, pa opet 7-8 ponavljanja, pa 10 sekundi pauze i tako. Pa 7-8, pa 10, pa 10, pa tako sat vremena. Monotono jeste, naravno, da. Pa ne, o čemu si razmišljao dok si to radio? Pa, kako prolazi vreme? To je smešna strana cijele te priče. E, to mi vredo. Jer, u suštini, nisam razmišljao da li ću uspeti da radim. Ja sam znao da ću uspeti da radim. Međutim, imali smo problem po pitanju tehničke prirode. Oprema nas je zezala, baterija na kameri se praznila i mi smo je prikačili na struju, na punjač. Ali iz nekog razloga, kao da je više trošilo nego što se punilo. Sad, da li je punjač bio loš, ne znam. Dobro. I sve ono, i ovaj dečko koji je bio za laptop mi pratio, sve samo je pričao, ej, ponestaje, ponestaje, ponestaje. Ja rekao, daj, da izdrži. I na kraju je izdržala i bukvalno posle 2-3 minuta kad smo završili to, ona se ugasila jer se ispraznila. Tako da... I ona je imala neki svoj rekord. Pa imala je svoj rekord, da. U radu, ali svakom slučaju. Ok, osim toga, o čemu si zaista razmišljao? Pretpostavljam, nije o čemu što te opterećuje. Ne, apsolutno, da. Ali da li vreme dok ti to sve radiš sporo prolazi ili... Znam kako je na treningu, nikada prođe u nekom trenutku, onda odjednom kraj. Jeste, pa tako je i sada bilo. Prvih 10-15 minuta je ono, nikako da proleti, ne znaš šta da uradim da prođe brže. Ali nekako kako prođe ta polovina, to sve ide i ono, samo u sebi kaže, ma još malo, šta je to? Tu su bili drugari, dobaci nešto, pa bilo je lufta i za to. Prođe, jel tako? Kao i ova emisija, sve prođe sve u životu, jel tako i to sve? Dobro, to je stvarno super i svaka ti čast na tome, pokušavam nekako da sve ovo prenesem zabavno. Ti si sada inspirisao mnoge i mlađe od tebe, da kažem, decu, kada je u pitanju street workout i kada je i tvoj izgled i kada je tvoja snaga i snaga uma u pitanju. Nekako mi se čini da ostavljaš i za one koji dolaze da se bave time dobar utisak i na tome ti svaka čast, verujem da si razmišljao o tome, neki klinci umjesto da se da su na ulici, bolje da ovo rade i da se razvije i duh i telo, jer tebi je verovatno um sada i razvijeniji, mirniji si u glavi, pretpostavljam da si tu nekako i taj trening morao da odradiš, da budeš sa sobom čist, da imaš dobar san. Koliko je san bio važan pre toga da se naspavaš da bi pristupio rekordu? Sve ima svoje faktore, ne kažu džabe, ono na mlađima sve to ostaje, tako da meni je drago kada neko mlađi počne da trenira bilo kako, na bilo koji način, jer ipak to nam i pomaže i u motorici i svašta nešto, ali pominješ i taj mindset, da kažemo tako, taj sklop u glavi, to ide jedno sa drugim, jer realno vežbe nisu lake vremenom, postaju sve teže i teže, pa vežbate na polju, pa su tu malo vremenski uslovi, pa borba sa vremenom i tako dalje. To sve jača nas da budemo otporniji i spremni za neke izazovnije situacije. Plus, eto, pričali smo prošli put, ne znam, sećaš hladno kupanje, terapije. To se najviše i sećam toga. Ne znam gde je prijatelj, pobegao je posle toga. Ne, tu je, tu je. Proslavili smo pre par dana, godinu dana, hladne terapije, da kažemo. Dobro. I ulazili smo u neku kacu veliku, gdje smo bili 5 minuta, a ona je imala 3-4 stepena, tako da sa ledom je se onako bilo baš dobro prije. Što mi to niste rekli, pa i njega da pozovem da priče kako je bilo, ali evo kad si već počeo, da samo podsjetimo gledalce, moguće da neko nije ispratio taj prvi deo, radilo se o tome da se zapravo tuširate potpuno hladnom vodom, koliko već, evo sada godinu dana, zbog čega sve je to dobro? Pa ajde da probamo da skratimo priču što više. Telo nam postaje otpornije na te mikrošokove, jer kada pustite hladan mlaz sa tuša, naše telo prvi put će se dosta šokirati, telo disanje će biti dosta ubrzano, skače adrenalin, kortizol i tako dalje. Međutim, vremenom telo se privikava na to, postaje otpornije, sutra zadesi neka, da kažemo, situacija koja će zahtevati, da kažemo, neki šok ili neko iznenađenje, mi ćemo malo to bolje prihvatiti, ne znači da ćemo biti otporni apsolutno na sve. Također, još bitna stvar je ta da će naše telo biti dosta otpornije na razne patogene, viruse ili bakterije i tako dalje, sad da ne dužimo priču. Uglavnom, ima dosta benefita, i srce ćemo čak koristiti 30% manje. Biće prilike da priča, da. Jedna, evo sad digresija, jedna pevačica, možda i znaš, Danijela Martinović, nekad je bila u magazinu, ovaj sad već je, skoro su joj pitali kako ostaje sve vreme mlada. I rekla je da, mislim da je prešlo 50-u, slagaću te sad, ne znam tačno, ali jeste sigurno, kako ste sve vreme mladolika. I rekla je, otkriću vam tajnu. Počela sam da se tuširam hladnom vodom. Ja koja sam bila
skroz protivnik toga i koja ono, na najmanju zimu sam već reagovala, ne izlazim iz kuće, palim klimu i tako dalje. Ja sam sada isključivo pobornik tuširanja hladnom vodom i ništa mi ne smeta. I njena koža je idealna, njeno lice je mladoliko. To je tačno, ali opet treba upozoriti ljude da ne prihvate to olako. Ima jasna uputstva na internetu, ukucate samo hladno tuširanje, kako se to radi postepeno, a kogod poželi da počne sa tim, preporučuje se normalno tuširanje, mm-hmm. toplom vodom, na kraju tog tuširanja 10 sekundi, postepeno smanjiš vodu Aha. i to ti je za prvih 7 do 14 dana. Aha. Znači čisto malo da se osjeti i onda vremenom tih 10 sekundi povećavaš na 20, ne kao 30. Ja sam ušla u hladnu kadu. Pa naravno razbolela se narednih 14 dana, ali to i sad recimo imam otpor prema hladnom tušu jer nisam uradila sve kako treba, dakle ne ovako kao što sam ja, nego onako kako radi Uroš i preporučuje. Ti si, ako se ne varam, mašinski fakultet studirao. Tako, i završio. A rekao si da ceo život si zapravo spreman za Guinnessove rekorde u sportu. Pa kako sad to? Radim u struci i aktivno treniram. Volim i jedno i drugo. Jednostavno, to su dve neke ljubavi koje me vuku na svoju stranu. Ali postižem sve. Mm-hmm. Tako da, a šta radiš? U struci kao šta? Kao mašinski inženjer. Gde? Procesna tehnika u Obrenovcu. Molim. I sve to stižeš? Da. Kao Clark Kent. A kako izgleda tvoj dan? Kada se budiš? Si ranoranilac ili? Jesam. Pa otprilike to bude nekih pola šest. Pola šest da odradim i hladno tuširanje i imam prvi obrok tada i spremim hranu kasnije za posao i tek onda krećem. Dobro, a kaži mi, je li najbolje trenirati ujutru, bar street workout? Pa ja bih savjetovao ljudi da treniraju ujutru. Generalno, tad smo nekako najsvežiji, početak je dana i ako dobro započnemo dan, ostatak će da slijedi, ali naravno ko ne može stigne zbog posla, dobro. Kasnije, mislim, ništa sporno. Da. Ili zavisi od osobe do osobe. Ja recimo popodne ne mogu nikako da treniram, ali ja, šta sam ja naspram jednog Uroša street workouta, možemo li za kraj, bar jedan sklek da vidimo, ne sad 115, nego... Hoćemo sa ovim ili bez ovog? Pa sa tim, da oborimo rekord emisije. Ajde, samo da ja ovo zapakujem. Da staviš i to, dobro. Čekaj, sad imam ideju, nećemo ranac, nego samo navučemo je pancir, bit će brže, efikasno. Aha, dobro. Ne znam, ili ja mogu nekako da ti pomognem, što i ne bih? Ne, nemoj ne. E, dobro. Ja ću da gledam i da govorim, wow. E, sad ćemo to da namestimo. Samo kaže, dobro. Pa dobro i jeste, to je 18 kilograma. E. 18 kilograma. Tako je. 18 kilograma. Može se dodaje još, da bude još više. E. Dobro. A reci mi, ja imam 59, da li bi mogao nekada da radiš tako što bih ja stala na tebe, pa na primjer sklepa? Ok, nema se ništa. Idemo biće, da radimo. Biće prilike. Biće prilike, naravno. E. Ajde, nema veze, ne moramo skroz, može dobro. I ovako. E. Samo da pokažiš. U suštini, to je taj pancir koji se inače koristi za treniranje, veoma je komforan. Mislim, lično onaj pravi pancir, pa se tako i zove. Dobro. Ali, eto, sad ćemo mm-hmm. probamo sklek. Ajde. Malo visi, pa će da mi smeta, ali dobro. Dobro. I tako si pa, radio? Pa da, ovako se radi, da. Mislim, ajde sad, nisam ga povezao lepo. Dobro. Ali to je to. Sad pada, ali to je okej, jasno nam je šta je pancir i kako. Šta, samo tri? Ništa. Radio bi više da mi se nije odkačio. Šalim se, naravno. A za emisiju dovoljno i tri pokazuje si i više nego dovoljno. I tebi svaka čast. Uvijek nas iznenadiš sa nekim novim rekordima, bili oni Guinnessovi ili ne. Mnogo ti hvala što si bio deo današnje emisije i uvijek dolazimo. Odnosno, mogli bi mi jednom kod tebe? Uopšte nisam napravila lapsus, pa da vidimo zajedno. I evo, u 2023. ja ću da dođem da vežbamo zajedno. Može? Što sam ovo rekla? Ja sve nešto obećavam. Ok, dobro, pristajem. Ako je vežbanje, onda neka bude sa Urošem Street Workout.